Vratili smo se sa pauze. Ono što mogu da vas obavestim, to je da sam ja sama na cijelom trećem spratu, a ne samo sama u 313, tako da imate direktan prenos šta se dešava u našim virtualnim učionicama i na virtualnom fakultetu sada. Gde smo stali? Stali smo kod rezultata merenja, da nisu sva merenja istog prioriteta. Znači, neka merenja su prosto višeg prioriteta. Ono što čini potpunu informaciju o merenjima, imate na slajdu, ali imate i ovde, to je kvantitativna procena, merna nesigurnost i metoda merenja. Ja ću to ostaviti ovde, pošto prosto to je nekako take home message koji treba da zapamtite od današnjeg predavanja, jer ipak je uvodno predavanje u pitanju. Ja ću vam pokazati jedan primer merenja, pošto se ja na katedri za signale i sisteme bavim pretežno biomedicinskim inženjerstvom, naravno i električnim merenjima, onda je meni bilo logično nekako da vam dam primer merenja jednog biomedicinskog signala i ovo vam je najčešće korišćen EKG signal, verovatno prepoznajete otkuce srca, koji se nazivaju RP-kovi, R-talasi. I ono što je nama ovde interesantno, što želimo da izmerimo, to je rastojanje između ovih pikova. I ovde, ono što takođe možete da vidite, ja sam, ovo je manipulisana slika sa jednog virtualnog osciloskopa, gde sam ja zapravo dodala svoj EKG signal i označila ove linije. Osciloskop je jedan najčešće korišćen instrument od klasične instrumentacije u laboratorijama za merenja i ako ne bude prilike da se uživo družite sa njim, bit će prilike virtualno da se upoznate sa svim mogućnostima koje taj osciloskop pruža. Znači, merimo rastojanje između R-pikova. I sada kada vi izmerite jedno rastojanje, vi zaključite da je to negde, pa da kažemo 0,9 sekundi. To je malo više od 60 otkucaja u minuti koji ima vaš ispitanik. Međutim, izmerite drugo rastojanje između dva R-pika i zaključite da nije isto. Znači, to rastojanje nije 0,9, nego 0,91. I onda to isto ponovite i kažete, pa dobro, ja ću da izmerim 10 takvih intervala, pa ću da nađem njihovu srednju vrednost, očigledno nisu svi isti i onda će srednja vrednost da mi bude ono što zovemo kvantitativnom procenom moje veličine. I onda vi izmerite to, izmerite na pet ispitanika i zaključite recimo ovi što imaju ID3, ID4 i ID5 koje vidite u prezentaciji, oni imaju kraće rastojanje između R-pikova, što znači da srce njima brže radi. To može da bude iz niz razloga, ali recimo da su ta tri ispitanika takvi, a da kod ovih ID1 i ID2, od kojih smo verovatno jednog imali malo pre prikazanog, njima srce radi nekom normalnim ritmom. Recimo, vi što sedite i slušate me, bi trebalo da imate tako negde 60-70, osim ako ovo što pričam nije nešto što u vama izaziva veliki stres, a ja dok stojim, dok pričam, bi trebalo negde da imam 80-90 otkucaja u minuti. I sad, ajde da pogledamo pojedinačne merenja. Znači, mi malo pre zaključili smo da ID1 i ID2 imaju oko 0,9 srčani ritam, je li tako? 0,9 zapravo rastojanje između RR otkucaja, a ID3, ID4, ID5 su nam slični ispitanici. Međutim, kada se malo udubite u brojeve u ovoj tabeli, obratite pažnju. ID1 osciluje 0,901. On je prilično stabilan srčani ritam, zar ne? Pogledajte ID2. ID2 je skoro 1 i onda odjednom ima neki jako čudan pik. Odjednom se dese dva otkucaja na veoma kratkom rastojanju. Što znači da ID1 i ID2 nisu isti. I da zapravo meni ova tabela nosi bolju informaciju nego ova srednja vrednost malo pre prikazana na slajdu. Isto možemo da zaključimo i za ID3, 4 i 5. Pogledajte, ovo su izmišljeni ispitanici, samo da se ogradim, pošto ja imam iskustvo s ovim, nisam merila na realnim ispitanicima, nego sam sama izmislila brojeve koji mogu da budu prilično, da oslikavaju na neki način realnu situaciju i zaokružila ih na jednu decimalu. Naravno, ako biste išli na preciznost na dve, tri decimale, sigurno ovi brojevi svi ne bi bili 0,8. I ako pogledate ID3, on ima stabilan srčani ritam, 4 odstupanja i ovaj ID5 ispitanik, jel te, on ima tek ogromne odstupanja, znači 0,6, 1 i tako dalje. Što njega po prirodi stvari čini zapravo sličnim sa ID2. A mi to malo pre nismo mogli da vidimo. I šta je rešenje za ovakav problem? Pa rešenje je da dopunimo naše merenje dodatnom informacijom, mernom nesigurnošću, da kažemo koliko nama oko te naše procenjene veličine zapravo osciluje naša vrednost. I šta uradimo na kraju?
ja se nadam da vidite, dodamo standardnu devijaciju. I pogledajte ovo. Sada ja znam da ova srednja vrednost ima malo odstupanja tokom pojedinačnih merenja za ID1. Znam da ID2 ima veliko odstupanja i znam da ID3 ima malo odstupanja, pa je po tome sličan sa ID1. I onda ovakva predstava o kojoj ćemo mi detaljno da pričamo i detaljno da je radimo na nekim sledećim predavanjima, ali samo da vam bude jasno, zapravo ovakva predstava nosi dodatnu informaciju o mom signalu. I jako je važno, recimo u ovom slučaju, što nije bilo važno kada smo merili koliko mesta treba da se napravi neki ormar. Postoji više reprezentacija, znači kvantitativne procene i merne nesigurnosti. Nemojte da zaboravite da mi ovde imamo dodatu i metodu merenja, o kojoj nećemo sada pričamo, ali recimo, za ono malo pre merenje, bismo bar spomenuli da smo merili sa osciloskopom. Znači, ova dva smo videli kako izgleda, ali i metoda merenja može dodatno da nam utiče na tačnost merenja. E sad, predstavljanje rezultata merenja ne mora samo da bude srednja vrednost pa ono odstupanje, jel te, standardna devijacija. Mi možemo ta pojedinačna merenja nekako da predstavimo kao raspodelu. Pa pogledajte, ovo crveno merenje, ako je srednja vrednost, vidite ovo gde piše average, i ako je tu srednja vrednost, ovo crveno relativno malo odstupa od merenja, ovo plavo više odstupa. I naučit ćemo malo više o ovom načinu predstavljanja rezultata merenja pomoću histograma i funkcije gustina verovatnoće, koje nisu ništa spektakularno, nego samo prikazane nekakve brojne vrednosti tabelarne na način koji je nama jednostavan da zaključimo o kakvoj prirodi tih merenja se radi. Znači, zamislite ID1 koji je usko, se gomilaju merenja oko srednje vrednosti i ove gde su merenja, da kažemo na neki način, raspršena oko srednje vrednosti. I to vam je ovaj ovde prikazano na grafiku uz pomoć histograma. E sad, mi smo došli do dela koji uključuje demo merenje i ja ću za tu situaciju prvo da prestanem sa deljenjem prezentacije, jer mi je jako bitno da vidite video, okay, da vidite mene i da vam pokažem opremu, tako da ću nestati kratko iz kadra. Oprema uključuje, evo je, Arduino pločicu, evo je ovde, i u njoj se nalazi mikrokontroler, to je jedan čip ovde, uključuje USB kabel koji ću sada da povežem sa računarom, uključuje neka kola ovde gde vi verovatno možete da vidite ovo crno, su nekakvi elektrolitički kondenzatori, objasnit ću funkciju, i onda uključuje, vidite, ove konektore i kablove, gde ću da vam pokažem samo jedan deo, taj deo je ovo, znači to je pojačavač gde imam elektrode. Elektrode služe da ja mogu da se povežem u ovom slučaju kao interfejs sa čovekom i ono što bih vam ja kao prvu demonstraciju pokazala što možemo da radimo sa programom mobilnom instrumentacijom, to je kako možemo da merimo aktivnost ovog mog mišića ovde. Mišići rade po principu električnih signala, znači moramo da imamo neki pretvarač koji će te električne signale da pokupi. To su ove elektrodice koje su sastavljene iz srebro-srebro-hlorid. Trebalo bi da vidite sad, srebro, srebro, hlorid, i oni ovde imaju kao nalepnice, izgledaju na kakav gel, i ako vidite ovaj kružić u sredini, to je srebro, hlorid, ovaj gel okolo zapravo služi da impedansa bude što bolja, da kontakt između elektrode i kože bude što bolji. I ja ću sada da priključim ovu našu, ovaj moj uređaj, Arduino, za softver, i onda ću da podelim svoj ekran sa vama da vi možete da vidite kako softver izgleda. Signal sa mišića je električan signal i on bi trebalo da liči na zvuk. Zašto vam pokazujem ovaj mišić? Zato što mi je najjednostavnije da dođem do njega. Znači, ovaj mišić je zadužen za ovo, za pokretanje palca. I možete da vidite ovde, znači kada opipate, vidi se kako se on pomera. Može i palpativno da se oseti. E sad, delim ekran. Ok, share screen. I bukvalno ću ekran svoj podeliti sa vama, zato što hoću da izađem iz prezentacije i da vam pokažem jedan Arduino kod.
Znači, vi ste do sad učili C, programski jezik, i ja sam ovde uključila, znači ovo je Arduino koji može besplatno da se instalira sa interneta, potpuno legalna varijanta, pošto se radi o slobodnom i otvorenom softveru, i ako odete na ovo, file, examples, odete u basics, i analog read serial uključite, vi onda možete da otvorit će vam se ovakav kod. I ovo ovde što vidite je komentar, ja imam ovde dve pete, jedan je setup koji kaže da ja moram da inicijalizujem serijsku komunikaciju sa mojom pločicom. Ja ću za trenutak, ako uspem, kratak mi je kabel, samo da vidite ovde svetle neke lampice, ali tako, uključena mi je pločica, to sam samo htela da vam pokažem. Znači, inicijalizujem serijsku komunikaciju sa mojom pločicom i onda posle imam nešto što baš nije uobičajeno u programskim jezicima koji ne komuniciraju sa hardverom, a to je beskonačna petlja u merenjima, nam je ona i tekako potrebna. Znači, ja sad ovde imam inicijalizovanu nekakvu beskonačnu petlju koja kaže analog read A0, znači da ja čitam nekakav analogni signal, to će biti ova aktivnost mog mišića koja prolazi, onaj mali zeleni uređaj koji ste videli malo pre. I kaže serial print sensor value i treba da prikazujem taj signal na nekakvom serijskom portu. Ono što ću ja ovde da uradim, što će vas čekati na nekoj od prvih vežbi, prvo ću da odredim port, port je COM0, tip hardvera je UNO, smo sve već odabrali i ovde idemo upload, spuštamo kod u pločicu. Trebalo bi da nam javi da je sve u redu. Sad kompajlira, vidite da nam javlja i onda kaže koliko prostora memorijskog zauzima na našem mikrokontroleru u ovaj program, što je jako malo, ja mislim da je ovo 9% dinamičke memorije. Šta onda ja radim? Imam ovaj ovde elektrodu koja meni služi za uzemljenje i sad ćemo, mislim da je najbolja varijanta u kojoj ja treba da skinem svoj ručni sat, da nam ne smeta. Znači, ovu elektrodu stavljam na električno neaktivno tkivo, to je najčešće ili splet krvnih sudova ili neka kost, ja ću baš ovde da stavim ovu elektrodicu. Da, isto treba da napomenem da sam isključila napajanje mog laptopa. Da mi smo imali samo baterijsko napajanje i galvansku izolaciju postigli na taj način ako zatreba. E, i onda ova dva postavljam na mišić. Oni su aktivni i oni zapravo treba da vrše merenje. Ako nikad niste videli električni signal sa mišića, evo kako izgleda. Setup. Električni signal sa mišića on jako podsjeća na audio signal. I ono što ćemo sada da pogledamo, pošto smo rekli da na serijski port serial.println, ln znači pređi u novi red kada isprintaš nešto, da vidimo prvo kako to izgleda u serijskom monitoru. I ono što vi ovde možete da vidite, menjaju se neki brojevi nekom brzinom. Nije nam idealno da gledamo baš mišićnu aktivnost pomoću brojeva, ali tako. Pa ćemo da uradimo sledeće. Mi ćemo da uključimo serial plotter i tu dobijemo nekakav grafik. Kad ja napravim kontrakciju i kad nema kontrakcije, napravim je, nema je. Ovo također što možete da vidite na kraju kontrakcije zapravo su pomere i kablova koji izazivaju šum. Jel vidite kako se oni vide? To nije moja kontrakcija, ali evo je moja kontrakcija. I evo kad je nema. I to možemo par puta da ponavljam. Ok. E sad, interesantna stvar sa ovim, šta još možemo da uradimo. Možemo da napravimo neka druga merenja, pošto ovo je elektrofiziološki pojačavač, a mišićni signal nije jedini električni signal u našem telu koji može da se meri. Znači, ovo je sve vrlo jednostavno merenje, kasnije ću vam objasniti što se sve nalazi na protobordu. Uzimam ovu elektrodicu, koju sam stavila na splet krvnih sudova, je li tako? I koju sad hoću da stavim na kost, pa je stavljam ovde na grudnu kost. I ove dve ću da pokupim i stavit ću ih negde ovde blizu srca. Da vidimo da li možemo da izmerimo još neki elektrofiziološki signal. Inače, jedan od sa najvećom amplitudom, možda je ova ogrlica smeta, ali mislim da ćemo se snaći. Vidite kako sam postavila elektrode. I hajde da probamo, da smo uspeli. Okej,
Ono što upravo možete da vidite su otkucaje mog srca, koje smo rekli da malo ubrzano radi. Nemamo idealan prikaz, idealan prikaz vremenske ose da biste mogli da vidite kolika je moja srčana aktivnost, ali imate dokaz da ja imam srce i da, što je dobro za ocene, verovatno na ispitu. I ono što takođe mogu da vam pokažem, pošto ovde u blizini srca i u blizini ovog mernog mesta se nalaze mišići. Mišići koje mogu da aktiviram tako što opružim ruke, ili znate ono kad bodybuilderi hoće da pokažu mišiće pa onda tako stegnu, i onda ono što možemo, što ćemo tom prilikom videti, pošto ću da napravim taj pokret, to je kako ti moji mišići će aktivirati drugi signal, mišićnu aktivnost koji će u potpunosti da prekrije rad srca. Rad srca neće prestati, ali ga samo nećete videti. Evo je mišićna aktivnost. Evo kad je nema, i onda nam se vraća ovaj rad srca, što znači da prilikom merenja je zgodno da poznajemo mernu veličinu. Ovo je ono merenje koje sam malo pre prikazala na osciloskopu. Zašto je interesantno da ovako merenje, ja ću polako ovo da isključim pa da vratim našu prezentaciju nazad, da možete nju da vidite. I nešto što nisam uspela, neću vam sada demonstrirati, ali što bih volela da vam pokažem. Ovo merenje je interesantno sa programabilnom instrumentacijom, zato što vi ovde, za razliku od osciloskopa, imate veću mogućnost. Imate softver koji vam omogućava da budete fleksibilni, pa smo mi recimo mogli da napravimo ovaj Arduino kod takvim, da on nama prosto pokaže koliko otkucaja u minuti ja imam ili koliko ima neki drugi ispitanik. Onda je mogu da nam pokaže ono što smo malo prije gledali, ako se sjećate, kolika je kvantitativna procena, pa onda kolika je merna nesigurnost. Mogli smo pomoću onih barova ili smo mogli pomoću onih histograma grafički na neki način da pokažemo kolike su nam te merne nesigurnosti. I mogli smo razne druge stvari da radimo. Znači, mogli smo da imamo neku lampicu koja bi se uključivala svaki put kada se desi srčani otkucaj, pa koja bi pravila neki bip, znači neki dodatni zvučnik na koji bismo slali određen zvuk. E, upravo zbog toga vam je programabilna instrumentacija jako, jako korisna, jer vi imate softver u kome možete da definišete šta je to što je vaš instrument. Osciloskop je vrlo moćan uređaj, još uvek nezamenjiv, i moderni digitalni osciloskopi koje ćemo analizirati takođe na časovima mogu da se povežu sa računarom i vi možete da merite te signale, ali mislim da programabilna instrumentacija u tom smislu vam omogućava veliku fleksibilnost. Pazite, mi sad čak nismo ni napravili poseban kod. Koristila sam gotovih par linija koda koje meni nudi sam Arduino. I videli ste da nije ništa strašno u njemu programirati, da to jako liči na ono što vi već poznajete, a to je C kod. E sad da se vratimo, imamo još do kraja časa, vremena, da se vratimo na hardver o kom sam malo prije pričala. Vi nećete morati da pravite ovakvu realizaciju za vaš laboratorijske vežbe, ali čisto da vidimo, znači imali smo mikrokontrolersku pločicu, imali smo na njoj čip koji je mikrokontroler. Mikrokontrolerska pločica, objasnit ću na kasnijim predavanjima, kasnijim časovima zašto je karakteristično, ali ovde su bili, ako vidite, pinovi i neke žičice koje smo tu postavili na te pinove. I čemu mi služi ovo kolo? Pa uređaj koji sam malo pre koristila, koji meni pojačava ove signale koje se nalazi u ovom maloj zelenoj kutiji, zapravo služi da pojača signal sa mišića ili srca, i on se napaja sa minus 5 volti. Kako moje Arduino komunicira, se povezuje preko USB porta, on ima samo plus 5 volti, pa sam morala da imam jedan čip invertorski koji će od 5 da mi napravi minus 5 volti. Druga stvar koju sam takođe morala da imam, Arduino, pošto opet meri preko USB porta, meri od 0 do 5 volti, a signal koji dolazi na izlazu, znači on pokupi ovde signal sa mišića ili srca, pojača ga i onda ovaj signal vodi ka mikrokontroleru. Taj signal je od minus 5 do 5 volti i tome služe oni kondenzatori i otpornici u kolu koje ste malo pre videli, da mi skaliraju signal. Umesto da bude od minus 5 do 5, da mi bude od 0 do 5 volti.
Ok. I ovde vidite primer, ovo je bilo 2017. godine kad smo napravili istu ovu demonstraciju, samo je bilo uživo. Nažalost, ali nadam se da sam uspela da vam prenesem tu atmosferu kako izgleda kada napravite neko merenje i koliko je to zanimljivo. Ovo je bila uživo i ovde se isto vidi srčani ritam, ali je bio drugačiji program, ovde smo koristili neku moju izmenjenu aplikaciju, ali sad smo koristili gotovu. I ovde smo imali čak i demonstraciju kada, što sad nisam htjela da izvedem jer nisam bila sigurna koliko će se šta videti preko ovog videolinka, demonstraciju u kojoj možemo da podesimo sistem tako ili otkačimo, odlepimo neki deo, neke elektrode gde može da se dobije mnogo veći šum merenja. Ne znam, ili primećujete, malo pre nije postojao taj šum merenja, sada postoji taj šum merenja. Zašto vam ovo pokazujem baš upravo? Evo je metoda merenja. Znači, čak sa istim uređajem, ako nešto uradite drugačije, vi možete da promenite metodu merenja i može šum merenja da vam bude drugačiji. Znači, ovo nije stvar do toga da se signal razlikuje, signal je isti malo pre i kasnije, ali postoji nešto što se zove metodologija merenja, znači, koje uključuje instrument i vašu proceduru, način nameštanja elektroda ili nešto drugo, senzor koji ste koristili, koji takođe vama utiče ukupno na merenje i zato je i ta metoda merenja jako, jako važna. I ovde na kraju imate kako izgleda jedan primer mišićne aktivnosti koju ste uspeli da vidite i malo pre. Okay. Nadam se vam se dopalo, očekujem neke komentare, pošto nemam nikakvu povratnu informaciju šta ste videli, da li vam se svidjelo. Možemo i poslije kad se prestane sa snimanjem. Aha, nešto je stiglo. Ok, vratit ću se na komentar, hvala. Šta sam još htjela da vam kažem, ovo je jako popularno korišćenje ovog otvorenog hardvera i ono što možete da testirate, što ljudi nude kao određene mogućnosti, studenti su mi rekli, zove se circuito.io, gde vi bukvalno otvorite sajt, nabacate ove komponente na mesto zajedno s protoboardom i odjedno vam on pokaže kako se povezuje koje kolo. Znači, nikad nije bilo jednostavnije baviti se merenjima, elektronikom i nekakvim hardverom i prosto je šteta, bez obzira što vi dolazite sa računarske tehnike i informatike, da to ne znate. Tako da, evo prilike ako nešto budete radili neke svoje sobstvene projekte. Pored ove programabilne instrumentacije koja mislim da je jako zanimljiva i za koju sam vam dala srce na dlanu i to virtualno, pa se nadam da će nešto da pomogne u tome kako ćete da se posvetite predmetu, mi ćemo analizirati neke osnovne laboratorijske instrumente. I ti laboratorijski instrumenti, mislim da prepoznajete ovde osciloskop, možda prepoznajete voltmeter, ovo je deo digitalnog osciloskopa i ovaj unimer koji mislim da ste imali prilike da radite sa nekim od ovih instrumenta već ranije, na nekim drugim predmetima opštim u prvoj godini. Moj zadatak je, ako se sećate ono da vi prođete laboratorijom, onda vam ruke nisu u džepovima, to je da vam ovi instrumenti budu što jasniji i što razumljiviji i da vi možete vrlo lagodno sa njima, da se osjećate sigurno da u njima uradite neka merenja. Koliko ćemo moći sa njima da radimo na vežbama, ne znam. Ovo je posebna situacija, poseban semestar, ali gledat ćemo bar da dobijete odgovarajuće video linkove ili ovakve demonstracije. Ovo je baš išlo uživo. Gledat ćemo da ih nasnimimo unapred, pa da možete bar iz tog nekog segmenta virtualne učionice na daljinu da učite. Merenje u praksi, pored toga što su jedna jako zanimljiva oblast, mogu da budu krajnje kompleksne i komplikovane. I kolege u Holandiji sa Delft univerziteta drže jedan jako zanimljiv edX kurs. Ako neko posle ovoga bude hteo malo više da se recimo bavi nekom observacionom teorijom, estimacijom i procenom merenja, ja preporučujem ovaj kurs, ja sam ga odslušala, jako interesantan je bio. Pun naziv je Observation Theory Estimating the Unknown. I oni su napravili, profesor sa svojim studentima, jedan film o tome šta sve možete da očekujete od merenja u praksi. I ja ću sada, pošto sam u ovoj varijanti sa vama delila ekran i imam tu mogućnost da vam pustim ovaj film, da ga odgledamo zajedno. Preodjavne reči.
Ja se nadam da ste uspjeli da pogledate ovaj video. On je u principu bez, da kažem na neki način bez tona, ima samo
ovu muziku u pozadini, tako da ste mogli da isključite za slučaj da se nije dobro čulo, ali nadam se da ste videli kako jednostavan posao, doduše ovde se radi o inženjerima građevine, što znači da su oni sprat dva niže, jel? Sprat niže trenutno, pošto sam ja gore na trećem spratu ETF-a trenutno, koliko jedan jednostavan zadatak zapravo može glavobolje da vam zada ako ne znate ono što je osnovno. I ako ste dobro pratili, ne znam da ste primetili, njima je cilj bio da uradi merenje, pa su svi radili svoju kvantitativnu procenu. Svaka od metoda je imala različitu mernu nesigurnost. Znači sad u zavisnosti od onih timova ima tu nekih jako zanimljivih stereotipa, ali dobro sa ciljem šale su ih napravili. I na kraju, ono što je jako uticalo, što mislim da se u ovom videu vrlo dobro vidi, to je metoda merenja, odnosno što farmer nije znao, naravno, pa se na kraju naljutio. Ok. Nešto što nema toliko veze sa predmetom, ali ako vas zanima više o otvorenom hardveru i zanima vas više slobodan softver, pošto ćemo na ovom predmetu isključivo time da se bavimo. I ako ste primetili, ja sam vrlo za otvoreni pristup i ranih godina, bukvalno sve što smo radili na predmetu je bilo dostupno, uključujući i video snimke nekih uspešnih izazova kad su studenti hteli da ih dele, znači koji su se nalazili na YouTube-u, to ćemo još da popunimo novim materijalima i demonstratori sa mnom spremaju neke iznenađenja za vas sa nekim video uputstvima, uključujući, pošto je bilo jedno pitanje za Python malo pre, pa bih se osvrnula na to, nije vam potrebno predznanje iz Pythona, ja pretpostavljam da se prvi put ovde srećete sa njim, ali znajući kako zapravo studenti sa računarske tehnike i informatike su naviknuti na programiranje, koliko dobro vi znate programiranje, niko do sad nije imao problema da savlada osnove Pythona i pogotovo što sad ćemo imati dodatna dopunjena iskustva, dopunjena uputstva, pardon, sa nekim novim iskustvima i novim kodovima, jer smo svesni toga da morate više da vežbate od kuće. Bila je tradicija do sad, smo imali studente sa predmeta merni sistemi u računarstvu koji su bili uključeni u rad ove konferencije fakultetske, primjena slobodnog softvera i otvorenog hardvera, gde zapravo čudo sarađujemo nas sa tri katedre na ETF-u, što se baš ne viđe tako često, u uredničkom odboru konferencije i uvek imamo neki zanimljiv sadržaj. Prošle godine smo čak imali neko predavanje o Pythonu, pa ako stignete, eto, možete da pogledate kako izgledaju neki materijali za konferenciju. Ostalo nam je još 10 minuta do kraja časa. Ja ću isključiti snimanje i onda ćemo iskoristiti taj period ako neko od vas želi da se uključi ili samo sekund ili za neka pitanja, odgovori i pitanja.